I evo, ovdje, ovo je iza nas, ovaj prelepi objekat, divna zgrada. To je inače opštinska. Opština, ali znate čega? Sad ćete vidjeti. Vidite ovo, evo ga. Još lepši. Još lepši pogled. Vidjeli ste to glavno mesto za slikanje na Bledu. A mi sada idemo da sednemo u neki restoran, da popijemo kafu i probamo čuvene krem šnite. Kakav? Prelepa. Eto, super. Piši dva put na nalog. A za kuda? Za Sloveniju. I oni su naši. Ćao svima! Ćao, ćao! Ukoliko volite putovanja i da zujete svugde kao mi, onda ste na pravom mestu i na pravom kanalu. Mi smo tu da pomažemo i promovišemo razvoj turizma. Znači, mi smo tu u okolini Ljubljane. Došli smo u posetu kod naših divnih prijatelja. Tako da, evo, danas smo odlučili da odemo do Bleda, da odemo da vam snimimo, da vidite kako to sad tamo izgleda, da vidimo kakve su cene, kakvi su uopšte smeštajni uslovi, šta sve ima, šta sve Bled nudi, tako da sve ćemo to snimiti u ovom današnjem videu, pa eto, ukoliko neko bude želeo da se odluči da dođe, da ima neku bar predstavu i viziju kako to sad tamo izgleda i šta bi sve trebalo posjetiti. Tako da ništa. Mada mi u principu imamo Bled i ovdje koliko je lepa priroda, stvarno. Pogledajte, iza, ovo je reka Ljubljanica iza nas, tako da zaista je prelepo sve. Ništa, mi eto, sedamo u auto i krećemo polako, to je na nekih sat vremena odavde kolima. Tako da sedamo u auto i krećemo do Bleda. A naravno idete vi sa nama. Idete vi sa nama i vidjet ćete kako to sve izgleda. Idemo? Idemo. Eto, ovdje smo se sada parkirali na Bledu, stigli smo i parking, znači plaća se 2 eura po satu. Ima dosta parking mjesta, znači ima i parkirališta dosta. Znači kada smo prilazili vidjeli ste ono gužve, mi smo mislili, ja rekao, šta je, nećemo, tako je. Tako da, znači, ima ovdje i menjačnice, možete ubaciti papirne eure, dobijate sitne i to je to, ubacite koliko hoćete i to je to. Znači sat vremena je 2 eura i to je to. Znači opušteno bez nekog razmišljanja, auto na sigurnom i to je to. Ništa, idemo do jezera da se spustimo da vidimo kako to izgleda. I evo, ovdje, ovo je iza nas, ovaj prelepi objekat, divna zgrada. To je inače opštinska. Opština, ali znate čega? Sad ćete vidite ovo, evo ga. Još lepši. Još lepši pogled. Tako da ništa. Eno srce. Tako je, tako da ništa. Evo, ja kada sam tražio neki parking ovdje na Bledu, mi smo već bili pre 4 godine i to. Bila je neka kiša, gadno vreme, odvratno i sve, a evo sad za divno čudo i to, mislim ono,
jako je lepo, sunčano. Idemo na srce da se slikamo. Idemo da se slikamo dole. I tako sve, sve je prelepo i to. Evo vidite. Ovde obavezno svi imaju sliku. Pa ćemo i mi. I evo. Vidjeli ste to glavno mesto za slikanje na Bledu. A mi sada idemo da sednemo u neki restoran, da popijemo kafu i probamo čuvene krem šnite. Mislim, ja smo mi njih probali. Tako je, probali smo i da. Tako da idemo da ponovimo. Da ponovimo još jednom, tako je. Tako da pa da vidimo ono i koje su cene ovde i sve. I nije tako neka velika gužva kada smo dolazili tamo. Mislim, kada smo dolazili blizu jezera, puno je puno bilo ono automobila, svega. A sada nema ovde neke gužve i to. A vidite kako izgleda, prelepo. Na našem travel kanalu imate još puno putopisnih emisija. Pogledajte ih i verujemo da će vam se svideti. Uskoro krećemo i na nove avanture. Hvala vam. Tu smo. Evo sad ćemo probati da pojedemo krem šnite, da ovde dođemo ovaj kafić, to pa ćemo vidjeti kako šta. Inače ovde svega ima, od prodavnica, redovno, znači bukvalno ono šta god vam treba, šta god poželite, to je to. Dobro. Kad otvara ove? U 11, dobro. Ništa, mi ćemo da popijemo kafu negde. A šnite ćemo u 11. Taman. Evo ima tu i suvenira, svega. Ajde ovde sad. Evo nas, popili smo sada kaficu i idemo ponovo, spuštamo se tu do jezera, jer ovdje ima tih raznih brodića, raznih tih tura, eto čisto da vidite. Sad ćemo da pitamo koje su cene i sve, da vidimo, evo i piše ovdje. Znači 15 eura, ima neki hidro bus do Bleskog otoka 12 eura, prevoz spletno na Bleski otok 15, i evo koliko su polasci sve, znači 15 i 12 eura, to su ti brodići koji vas prevoze i tako vožnje po tom Bleskom jezeru. Zaista je prelepo. Sad sunce sve jače i jače,
sija i sve je toplije i toplije. Inače, kao što vidite, ima ovdje neki ponton sa ležaljkama, ljudi leže, sunčuju se, može tu i da se kupa, vidimo da se dosta njih i kupa, tako da zaista onako... Možete i čamci sami da iznajmite. Tako je, mogu i čamci sami da se iznajmite. Da, to sad vidimo, tako da sami veslate, a imate malo dalje tamo isto kupača, znači kao neka divlja. Da, ja, tamo ima kupača. Ima svega. Ovdje se sve nešto malo kasnije otvara, evo sad je možda je 11 sati, ali sve se kasnije otvaraju ti hoteli, restorani i sve, tako da... Onako predodređeno za odmor. Tako je, tako je. Evo imate ovako, da se iznajmi brod, košta 20 eura. Za 4 osobe. Tako je, za 4 osobe. Za jedan čas. Tako je, onda ima veliki za 5 osoba 25 eura, ako hoćete dodatni sat, to je još 10 eura se doplaća. Imate ovako te. Nismo nije se. Da, uglavnom svi ono ljudi se šetaju oko jezera, prave se krugovi, ima puno... Slikaju se. Slikaju se. Stvarno, 1000 slika malo je. Ima puno, zaista ima jako puno turista, puno ovih sa biciklovima što se vozeju. I tako, tako da, evo vidite, ima gore i ovi paraglajderi. Skakavnici. Da. Nema, mislim, ono, oni su tako sve to napravili za turiste, a sve je kulturno, sve onako fino, skockano, upakovano, svi su ono, ljudi ljubazni, kulturni prema vama, sve ono što god vam treba, tu su i tako, tako da eto. Znači nama fali još samo da poletimo. Da poletimo kao ovi gore. Ali verujem da im je dobro, znači skroz, tako da ne mogu dalje od jezera. Ljudi, mi se šetamo ovdje oko jezera, ali je priroda fenomenalna, znači što kaže Goca, mogla bi svaki 5 sekundi ono neku novu fotografiju, pogledajte vi ovo kako izgleda. Znači, božanstveno, božanstveno. Toliko je lepa priroda, mir, tišina, svi su kulturni, ljubazni, tako da, evo, fenomenalno, fenomenalno. I sad dođe... To je priča onaj Strongman iz Niša, vjerovatno dosta vas je to i gledalo, njegove videoklipove. Kaže, jedan mu tamo bio rekao, kaže, bato kao nema nigde lepše do nekog njegovog kraja tamo pored Niša u nekom selu, kaže, ona je najlepša na svetu. A kaže njemu Strongman, ima i lepše i bolje, samo ti nisi nigde putao pa ni nisi ni video. Tako da kao da je za ovu priču isto, zaista je nešto fenomenalno, fenomenalno. Mir, tišina, ono da se ljudi odmore, da se opuste, mislim, svakom bi preporučili, bukvalno onda se dođe na jedan vikend i da se uživa. Ništa, nastavljamo dalje šetnju oko jezera, da se još malo islikamo i to, a onda idemo, valjda su otvorili ove restorane, da pa da pojedemo neku krem šnitu. Eto. All our lives if all is right, and we are
Evo, mi pokušavamo da sednemo u nekom restoranu baš na jezeru, da pojedemo te krempice, čuvene bledske, ali svi su restorani zatvoreni, evo vidite i ovo. Znači ima lanac tu i ne može da se priđe. A probat ćemo mi dalje da idemo da vidimo da li može još negde. Ali za sada je ovakva situacija. Tako da idemo da tražimo dalje. Može da se pojedu tu negde gore po tim nekim kafićima, ovo ono. Tamo isto i to, ali mi baš hoćemo na jezeru da probamo u nekom restoranu, tako da nastavljamo potragu dalje. I ništa, idemo da probamo u drugu restauraciju neku. Evo ga. Evo ovde radi, pa ćemo vidjeti da li možemo baš pored jezera tamo da nađemo. I evo nas, uspeli smo da nađemo mesto u ovom jednom prelepom restoranu. Naručili smo čuvene bledske krempite. Sedimo na balkonu ovog restorana divno, gledamo u prelep pogled, uživamo i to je to. A sad ćemo da probamo i ove krempšnite, pa da vidimo kako sad i kakav im je sad ukus. Ajde, probamo. Kakav je? Prelep, a? Eto, super. Jako, jako lepe i jako, jako ukusne. Zaista su fenomenalne. Ako neko poznaje svoje mesto ili neku zanimljivost i želi to sve da predstavi, možete nam se slobodno javiti. Dogovorit ćemo se da dođemo i da snimimo jednu lepu reportažu. Hvala vam. I eto, kao što ste videli ovaj naš video sa Bleda, došli smo da posetimo, da vidimo kako izgleda, šta sve Bled ima da ponudi, a ima zaista svega puno da ponudi. Pa ne kažu za džabe da je to jedno od najlepših odmarališta u Sloveniji. Tako je. Tako da stvarno ima onako baš da ponudi svašta. Znači, bukvalno zamena za more. Ne morate, znači imate u jednom i more i planinu i sve. Znači, ovo je takav biser turista sa svih strana, znači sa svih, Bajkovit je, znači šta god poželite, to imate na Bledu. Videli ste, snimali smo vam sve cene, da vidite koliko šta košta ovde, sad možda je nekom nešto puno, možda nije, u svakom slučaju morate da znate da je ovo ekskluzivna lokacija u Sloveniji uopšte i to, i zaista, mislim, drže neki nivo, zaista se puno toga nudi kvalitetnog, pa su onda možda nešto cene i malo veće. Videli ste koliko su i krempite, videli ste koliko košta i kafa i sve. Tako da, eto, ima ono iznajmljivanje onih čamaca, kajaka, svega, videli ste sve te cene. Ljudi se kupaju, uživaju. I eto, za jedan lep vikend da se dođe, zaista treba doći i treba iskoristiti. I treba odvojiti onako. Treba odvojiti svotu novca, ali ovde za žal, ovde za spavanje ispod otprilike nekih 65, koliko smo minimum, od 65 eura pa naviše za dvoje da prenoće, nema ali smeštaja. Ali to je bez hrane, tako naravno. Je, bez hrane, bez ičega, samo da se prespava i to je to. Ništa, a vi ako imate neka pitanja, bilo šta vezano za ovo, slobodno nam ispod pišite u komentarima, mi ćemo se potruditi da vam sve odgovorimo i ono što mi znamo. Mi ovu našu avanturu nastavljamo dalje.
ovdje smo završili ovaj naš izlet. Znači nismo spavali ovdje. Nismo spavali, došli smo na jedan izlet, ovako da. Na jedan dan, da malo obiđemo, da se malo prošetamo i sve. Znači, ukoliko vam se sviđa ovaj video, ostavite jedan like. Ako nas niste zapratili, zapratite nas na ovom našem YouTube kanalu. Jer uskoro za par dana izlazi novi video, jer nastavljamo dalje, idemo za Austriju i sve. Tako da vidjet ćete gdje ćemo još sve ići, što mi kažemo, ko zna gdje će nas još put naneti. I to bi otprilike bilo to. Obavezno zapratite na društvenim mrežama Facebook, Instagram. Tu se isto družimo, razmenjujemo mišljenja, slike, postavljamo i neke video snimke koje ne stavljamo ovdje na YouTube. I to je to. Ništa, polako se odjavljujemo. Hvala vam puno što ste pogledali ovaj video. Kažem vam, za par dana izlazi novi video sa neke nove lokacije. U svakom slučaju imate veliki pozdrav sa predivnog Bleda od Goce i Nikole. Ciao, ciao, ciao. Stali smo ovdje da napravimo jednu malu pauzu i malo da se islikamo u najčuvenijem mjestu u slovenačkim Alpima, i to je čuvena Kranjska Gora. Evo nas, mi smo danas u Austriji, vozamo se po predivnim Alpima, uživamo, sve snimamo. Vozimo se oko prelepog jezera Vorensee. Jedino ovdje što nam se ne sviđa, znači idete uz jezero, sve super, ali jako, jako malo ima